I ćao svima drugari iz Traban ovde, dobrodošli u novu epizodu karijere sa Fortunom Dizeldorf. Nastavljamo gde smo stali, počinje prelazni rok, ljudi, samo da se izvinim što nije bilo ovoliko dana klipova, trebalo je pre dva dana da izađe kada sam se i vratio, ali ljudi, kada sam se vratio, došao sam sa 39, 38,5 temperatura, ne znam nija koliko sam imao, znači jedva sam došao, živu glavu jedva sačuvao, znači dva dana me držalo, tri, nisam mogao da dođem sebi, evo danas me tek malo popušta, pokušao sam juče da snimim neki klip, ali sedim dva minuta i nije mi dobro, ono, spavam se, znojim se i svašta nešto, znači gadno, baš gadno, nema ništa gore kad ste u sred leta, ono, bolest, imate temperaturu 47 stepenije napolju, a vi zakovani za krevet, znači nema ništa gore, zaista, i danas mi je malo ovo ono kilavo, ali dobro mi je došao što je došao prelazni rok, na redu je sada, ljudi, kao što vidite, imamo jednu utakmicu, vidjet ću da li ću odigrati ovu utakmicu sa Wolfsburgom, hteo sam da vidim kakav nam je prelazni rok, čitao sam i vaše komentare, neki igrači ćemo staviti na listu. Prvo sam hteo da vam pokažem šta smo mi našli, pa ću staviti neke igrače što ste mi vi predlagali. Prvo da vidite i transfer, ljudi, evo imamo 15 miliona i 200 hiljada tačnije. Kad se to malo koriguje, kad bi stavili ovde ovako, znači skoro 500 hiljada imamo za plate, što uopšte nije loše. Tri world class igrača možemo dovesti, naravno došli bi nam tek na leto, znači tri igrača možemo dovesti i ja ću da vam pokažem šta su mi scouti to pronalazili. Dok smo u decembru, novembru, kad smo ih poslali već, tražio sam uglavnom world class i first team za prvu postavu igrača koji ima isti čuvor. Znači imamo Hummelsa koji je jeziv 30 godina, ali je na 200.000 plati, što znači da bi kod nas prešao, verovatno bi trebalo 230 i više da mu damo, mada nikad se to ne zna. Imamo Janik Vestegarda, očajno je spor i to sve, ali sviđa mi se kod njega što je 6,6 visok, znači to je toranj, ljudi, u odbrani, i kad pogledate realno ova brzina i nije toliko loša kad se pogleda za njegovu visinu. Imamo Janskea, Toni Janske, jako solidan iz Mönchengladbacha, John Stones, i njemu ističe ugovor, on vredi dosta i samo je na 100.000 plati, što je interesantno. Muniesa, njega čekamo da vidimo kakav je. Phil Jones, Alaba, ljudi, Alaba, kad bi došao, zaista, ja ne znam da li bi ga igrao uopšte na levom beku, jer on može da igra svuda, ljudi, on može da igra svuda, nekako bi više kroz sredinu ili na zadnjem veznom, jer ima odličan šut i kontrolu lopte, pa bi nekako bilo neiskorišćeno totalno da bi igra na levom beku, ali eto, i njemu ističe ugovor 210.000 plate, zamislite, iz Juventusa bi ga doveli. Krihovijak, također Zver od zadnjeg veznog, on je onako primaran, Gajs, i on je onako solidan zadnji vezni, samo malo niži, to mi je onako problematično, zato bi Krihovijak 6,1 bio solidan. Delufeu, ljudi, on je jako solidan, brz, nije nešto ovako jak i to, ali ima dobru brzinu i kontrolu lopte, znači samo nema šut, nikako dubodemo te neke igrače sa dobrim šutem. Pjanić, ljudi, iz Valencije, njemu ističe ugovor također na 190.000 plati. Kristiansen, da vidimo kad će njemu ističe, kad dođe scout vidjet ćemo kakav je. Verratti, znači mnogo dobrih igrača imamo ovde, ali to su sve velike, velike plate, evo i Juve se interesuje za njega. Sergi Roberto, vidjet ćemo ako je on napredovao, pošto po ceni gledano 23,5 miliona, to je 80-81 možda rate, on je onako solidan igrač. Thiago Alcantara, također jako je dobar igrač, znači mnogo dobrih. Ovaj neki Kandreva, ovo moguće da bude region neki, prvo što mi je palo na pamet Luka Toni, ali nisam siguran da li je on, možda je onako neki random se stvorio, solidno deluje, vidjet ćemo kakav će biti. Lakazet, Staric, Sanabria, Muriel, Koman, on nam je već tu odavno, ali nikako da pređe u tu 23. godinu, njega ne možemo sada na pri kontrakt da dovedemo. Munija in, i to je to, ljudi, što sam ja ostavljao kao potencijalne dobre igrače da nam dođu u ekipu. A što se tiče prodaje, ljudi, nemamo mnogo uopšte igrača da prodamo. Trojicu smo stavili samo eto na short listu za na short loan za pozajmice, tako da neće tu biti nekih sada, dobijat ćemo sigurno neke ponude, ali zaista nemam
nemam planove da prodajem trenutno nikoga, Guga ni Geto možda nam oslobodi još malo plate, Fury malo da napreduje i Mojojo, Mojojo, kako god. I ljudi, dodao sam još neki igrače što ste mi vi pisali, manje više da vidimo, tu je Munir i njega čekamo, Odegaard, dosta vas je pisalo i za njega, on je već bio na pozajmici kod nas, Draxlera i mene zanima baš kakav je Milinković Savić, on bi bio solidan, ali da li bi nam unapredio ekipu i dalje, ne znam, mlad je još uvek, ali imamo tu je Vesilija na toj poziciji i ovoga Leitnera, tako da za njega još uvek ne znam. Da Hood, jako solidan igrač i on, Andre Gomes, on bi bio skuplja varijanta i sada je realno njega da dovedemo bukvalno nemoguće, 35 miliona, te pare nemamo, eventualna neka zamena, ali pitanje i koga bi mogli da damo. Tielemans, manje više ovo igrači jedino za leto, da vidimo kakav ćemo budžet dobiti, najviše ćemo pokušati sada da dovedemo igrače kojima ugovor ističe. Wellington Silva također mi je neko pisao, on bi mogao da bude solidan, ali i on je bez nekog jakog šuta, ali njemu ističe ugovor, što je vrlo interesantno, tako da vidjet ćemo ljudi, još idemo polako da vidimo da li će biti nekih ponuda. I vrlo zanimljiva stvar, ljudi, dobio sam ovaj ponudu odmah na startu sada da pređem u Tottenham, da vodim Tottenham kao menadžer, dobili bi 35.000, pa me zanima šta vi mislite da nekad eto nastavimo s nekom ekipom, ono, jednu sezonu čisto radi fore, kao 5 sezona završimo s Bolijem i pređemo u neku drugu ekipu, ovo ću sada da odbijem, a vi pišite dole da li posle 6 sezona, eto kako bi već bilo, 6. sezonu igrali bi s nekim, najviše bi dovodili igrače koji su već kod nas, tako da manje više ne bi bilo ni toliko zanimljivo, ali da vidimo šta ovde, Oxford nam se nešto žali, a Lacazette je već pao pod neki, neku ponudu i imamo ponudu za Fuentesa, Arsenal ga traži, vrlo interesantno, ne želimo sada da ga prodamo, ne bi nam donao toliko novca, a ni platu nam ne bi oslobodio. Loše vesti, i Miralem Pjanić pada pod PSG. PSG ga traži, ljudi, da pokušamo nešto tu, zaista Pjanić bi bio neverovatno dobro pojačanje, 28 godina i ne može, vidi ga, već je prihvatio. Ja sam mislio da su samo ponudili i Pjanić nam mode, ljudi, da vidim šta je onda sa Lacazettom, da li je i on otišao, Lacazette, da. Ja sam mislio da su samo ponudili, eto, bez veze prođe. Nema veze, ljudi, izgubili smo dva igrača. I ode nam i Verratti, polako, ljudi, ne smemo da čekamo, moramo slati neke ponude. I ljudi, došli smo do malog problema, ja sam vidio da je nešto čudno što Boli neće da se prebaci na 86. Sve teže sada ide i polako mu nekako i opadaju ocene istovremeno, ali mi ih sve nekako vraćamo i onda Boli nikako da priđe toj 86-ici, tako da mislim da je Boli ovdje došao do svog maksimuma, ali mi ćemo nastaviti dalje da ga treniramo, ali bojim se da će to biti to. I dobijamo ponudu za Guganiga, ljudi, tako da ćemo njega pustiti, oslobodit će nam solidno plate i Oxford nam se žalio sada na platu kao ili Bombe, tako da moramo vidjeti šta tu da radimo. Dobro, Oxford ne želi preveliku platu, 12.000 više, ali ovaj najgori je sada tajming da im dajemo te plate, daćemo mu important first team player, ne znam što smo mu davali to uopšte na početku, zato se najviše i buni. Ili Bombe se požalio, tako da ne smem da rizikujem. Sreća nam je otišao Guganik, tako da on nam je oslobodio 20.000 i moći ćemo da damo Ali Bombeu i Oxfordu plate. Dobijamo ponudu za Rudigera iz Nice, to ćemo naravno odbiti, to dosta ponuda imamo. Donnarumma naravno 13 miliona, kakve su to dobre cifre, možemo preko 15-16 miliona za Donnarummu da tražimo, bit će sve teže da ga zadržimo u klubu, ljudi, tako da nadam se da neće on sam hteti da ode. I ljudi, moramo nešto početi da nudimo ovde, Muniesa 77 rejtovan, ne verujem da on nešto može da nam pomogne, tako da ćemo ga pustiti. Phil Jones je solidan, on je na dosta plate, Alaba, Krikovijak, primaran je Krikovijak, ljudi, njemu želim zaista da ponudim, ako odradimo ovaj
transfer dobro i dovedemo jedno top pojačanje na leto, zaista mi možemo da gađemo Ligu šampiona bez problema. Tako da, da vidimo sada šta želi Krikovijak. Počet ćemo sa 150.000 dve godine i krucijalan da bude. Nadam se da će prihvatiti to već, ali jako teško će biti ljudi. Mada nismo ni mi više tako neka mala ekipica, tu smo u vrhu Nemačke lige već 2-3 sezone. Nema razloga zašto ne bi prihvatio. Da vidimo, Sergi Roberto 82 rejtovan. Jako, jako moćan igrač ljudi, dobro je napredovao. Desni bek, kroz sredinu naravno. 3 zvezdice VQ, 3 zvezdice skill move, zaista mnogo gotivim ovog igrača, Thiago Alcantara, ali počet ćemo prvo sa ovim malo većim, da vidimo šta će da kažu. 180 ćemo dati za Alcantaru. Ne znam da li da napadača nekog da krećemo, imamo Moratu, imamo, imamo Bolija naravno, tako da ne znam šta tu da radim, da Hood, on će biti skup, sada za njega nemamo novce. Odegaard, za sad još uvijek nemamo izveštaj za njega. Starić, Sanabria i nije nešto, manje više. Ne sviđa mi se takav tip igrača. Koman nikako da pređe u tu 23. godinu. Muniain. I ajde da krenemo za Hummelsa. Neka od ova tri igrača ako bi doveli, to bi bilo brutalno. I zaista bi imali premoćnu ekipu. I krenut ću i za Alabu, ljudi, to će biti zaista jako teško da ostvarimo, ali hajde da pokušamo, nikad se ne zna. Libombe prihvati ugovor, ljudi, i dobijamo porudu za Bolija, 34 miliona, ljudi. Sad vidi, radim se, 34 miliona, pogledajte gore, možemo da tražimo između 41 i 49 miliona za legendu. Znači, naravno, nećemo uopšte da razmišljamo, ali sama pomisao da je on koštao 800.000 na početku, je ono, zaista... da se poludi. I Oxford naravno se nećka, ljudi, odbio nam je produženje ugovora, imamo godinu i po dana fore da mu produžimo, on želi da pusti ugovor, da mu istekne i da ode negde dalje, s pravom se buni, nije se naigrao i pokušat ću da to promenim u narednom periodu. Dobijamo ponudu za Mojoja na pozajmicu, tako da ćemo ga pustiti, i dobijamo još jednu ponudu za Donnarumu. Jao, kako se bojim za njega, ljudi, da će uprava nešto, ali on je srećan, tako da ne verujem da će nešto tu da se izjalovi. I Thiago je odbio, naravno, Thiago Alcantara. Ne vredi, ljudi, moraju ovde podosta više da se da, iz Valencije je teško prebaciti, daćemo mu i 10% po golu i da vidimo, 200.000 je krucijalno. Jo, ljudi, da li je moguće? Da li je moguće, ljudi? Alaba je prihvatio, najmanje koga sam očekivao je prihvatio. Samo da vidimo, Hummels i Krikovijak su odbili, da li da dovedemo Alabu, ljudi, jao, da li je moguće, da li da dovedemo, znači ne smemo da razmišljamo ovde uopšte, Alaba može da dođe kod nas i to će nam ostati poprilično novca da nešto uradimo više, da li je moguće, igraćemo ga kao zadnjeg veznog, ljudi, on može da bude zver tu, tako da automatski Krikovijak otpada, hteo sam da ga dovedem, volim takav tip igrača, ali Alaba je, ljudi, zver. 40 miliona igrač dolazi za džabe na leto. Što se tiče Hummelsa, iza njega ću da pokušam malo jači deal da dam. Ako bi on došao, to bi bilo to. Mislim da ne bi imali više para uopšte da pokušamo nekoga da dovedemo. 10% za clean sheet i krucijalna first team player, pa ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Thiago i dalje odbija, ljudi, zaista... Biće jako teško da njega dovedemo, ali hajde da pokušamo još jednom, ne sjećam se koliko sam mu ponudio malo pre, ali hajde 230.000, 15%, 3 godine i krucijalan. Ako dođe Hummels, mislim da za Thiaga nećemo, mislim definitivno nećemo imati, ali za sredinu smo mirni otprilike. I evo ga, Mats Hummels prihvata ugovor od 250.000, ljudi, i zvanično postajemo veliki klub od sledeće sezone, i to baš veliki klub. Još jedno world class pojačanje na leto i mi možemo da gađamo Ligu šampiona bez problema, samo što smo ostali bez banke, ljudi, 24.000 i 700.000 ću imati za transfer, ali vredeće, ljudi, vredeće. Kao što smo rekli, doći će nam Hummels i Alaba na leto, ljudi, zaista nestvarno zvuči, ali imat ćemo jedan problem kad sam sad pogledao koliko igrača ističe ugovor sledeće tek sezone, ali mnogo ih ima, i to je veliki problem, mnogo ih ima, i na primjer Leitner sa 55 želi 70, Opara s 35 želi 45, Jović sa 6 želi 60, znači ja ne znam kako ćemo svima ovde isprodužavati ugovore, pogotovo
boliju moramo dati koji njemu nije baš za jednu, ali za dve godine, ali on želi 100.000 više. Tako da ja stvarno ne znam kako ćemo mi to izvesti, nadam se da ćemo dobiti nešto od Lige šampiona, još nekoliko miliona i od Lige, tako da na kraju sezone moramo mnogo igrača mnogima obnoviti ugovore, tako da to neće biti nimalo lako. E vidi ga i ovaj sad prihvatio. E pa za tebe nemam sine šta da te radim. Da si prihvatio malo preko zna da li bi izvisili za Hummelsa. Jeste ovaj mlađi, ali Hummels je ljudi Hummels. Tako da Donnarumma, što smaraju za Donnarumma? Nećemo da ga prodamo, čao. Jedna vrlo zanimljiva ponuda ljudi, ali sigurno ga sada neću prodati. Sigurno ga sada neću prodati, ali eto. Uvijek ovako primamljive ponude, Leandrinja možemo sigurno 13 miliona da tražimo za njega, možda i 14, ali uz malo treninga on možda postane 20 miliona plus igrač, tako da bila bi šteta da ga sada damo. I stižemo do Augsburga ljudi, kao što sam rekao, mislim da neću igrati ovu utakmicu, još malo da se oporavim, da bude sve kako treba, ne bi valjalo sada da kiksnemo protiv njih. Sutra mi stiže i novi joystick, ljudi, imao sam malo problema sa ovim joystickom što se tiče brzog trčanja i tako to, u sred napada mi onako odjednom uspori igrač, tako da sam naručio novi joystick i trebalo bi sutra da mi stigne. I odmah ću izbaciti naravno klip dok to sve podesim kako treba naravno i nastavit ćemo sve kako treba ljudi, samo da znate, eto još jednom, bio sam zaista jako teško bolestan i oporavljam se polako, sutra bi trebalo da bude sve u redu. Hvala još jednom na strpljenju, izvinite što vas nisam obavestio na vreme, ali nastavljamo regularno od današnjeg dana ljudi, tako da stvarno još jednom hvala, carevi ste, voli vas Trabano, mi se čujemo jako brzo, pozdrav!